Imamo još dve utakmice do te pauze, prve prvenstvene reprezentativne i uspeli smo nekako da povežemo te dve pobede koje, ponavljam se malo iz nedelje u nedelju, koje su poslužile svojoj svrsi, a prevashodna njihova svrha je podizanje Partizana na tabele Super lige i iznad svega stvaranje jednog pozitivnog ambijenta za veliki rad i veliki posao koji je ispred nas. Sada gostujemo Spartaku, jednom timu, pa reći o njima koji je umeo tradicionalno, to svi znamo, da bude vrlo neprijatan za Partizan, pogotovo kao domaćin. Imaju jednog ruskog trenera koji i nego je takav klasičan ruski stil igre, sa puno borbe, sa puno duel igre, sa puno discipline u igri, strpljivo čekaju svoje situacije i šanse na terenu. Imaju, ja bih rekao, jedan više nego iskusan tim za ove pojmove naše Super lige, sa nekoliko igrača od njihovog, ajde mogu slobodno reći, njihovog legendarnog igrača Torbice, koji tamo igra toliko godina, kapitena, Save Pavićevića, da ne nabrajam sada sve redom, nekoliko igrača koji su imali internacionalno iskustvo, kao što je Mudrinski, Mrkela i tako dalje. Tako da je jedan jako dobar i neprijatan tim, međutim zna se šta je uvek cilj Partizana kada igra protiv koga god i kogod se nalazio sa druge strane terena, to je pobeda. Iznad svega želimo da podižemo kvalitet igre iz utakmice u utakmicu, da uspostavljamo tu hijerarhiju u timu, da stvaramo dobru atmosferu, da jednostavno izdefinišemo sve u našem timu. Rekao sam već i ponavljam se, mi smo u procesu nekakve dodatne selekcije i takmičenja u isto vreme, što je jedan vrlo nezahvalan posao, ali uzevši sve ovo u obzir što sam rekao, mislim da ipak Partizan mora, da ne sme da zaboravi nikada i taj takmičarski imperativ koji je uvek ispred njega. Tako da očekujem i dobru podršku publike koja zaista prepoznaje moment u kojem se tim nalazi na pravi način, da napravi domaći teren u Novom Sadu i da uz jedan maksimalan napor, mentalni, fizički, disciplinu u igri koja mora da bude dovedena do perfekcije sutra protiv ovog protivnika, dođemo do nova tri boda. Saša konkuriše, Leonardo konkuriše, on je odigrao utorak tu neku trening utakmicu protiv Teleoptika i trenirao cele nedelje, a Marko Janković i Cedric Ogua još uvek rade odvojeno tima i nisu konkurencije za tim. Pa, govorio sam o njemu i ranije, ja retko kad se izjašnjavao pojedincima, ali u ovom trenutku Nikola je momak koji pošteno radi svoj posao na terenu i to je ono što je najbitnije u ovom trenutku. Pretrči mnogo kilometara, vraća se, odrađuje defanzivne zadatke, taktički je disciplinovan, on je već i postigao jedan gol, na kraju se ispostavilo regularan koji nije priznat i koji bi njemu mnogo značio na tom nekom psihološkom planu, ali s obzirom da je reč o iskusnom igraču, znači ne pričamo o nekom mladom momku od 18 godina, pričamo o čoveku koji ima već dosta toga iza sebe u karijeri, mislim da on može da se nosi sa tim pritiskom nedostatka gola, a to u krajnjem slučaju i pokazuje zato što odrađuje sve drugo na terenu. Mislim da će golovi doći i jednostavno mora da ima podršku u ovom trenutku i on je ima. Pa, to ja ne znam, mislim, ne bi trebalo da utiče na njih. Da li će neko otići ili neće otići, to je uvek relativna stvar. To je svako ko je učestvovao u prelaznim rokovima i bavio se tim stvarima zna da nekada stvari izgledaju blizu, a u stvari budu mnogo daleko i obrnuto, mogu da se dese preko noći. Tako da oni su, i to je ono što pokušavamo da uspostavimo na svim poljima kada je tim u pitanju, iznad svega profesionalci, i moraju tako da se ponašaju. Mi smo sportisti, treba da nas zanima samo teren i igra i da budemo fokusirani na svoj posao na pravi način. I ja mislim da među ovim igračima Partizana ovih desetak dana ima pomaka po svim tim pitanjima i da pokazuju jednu određenu disciplinu i fokus ka onome što je bitno. A ponavljam, šta je bitno? Bitan je naš nastup na terenu i stvaranje atmosfere, hijerarhije i svega ostalog unutar slačionice i tima. I to je jedino ono čime se bavimo 24 sata dnevno. Ma dobro, to su definitivne stvari. Sada da ih komentarišemo, nemamo ništa od toga, ali imamo utakmicu važnu ispred sebe i
malo pre sam završio prethodnu rečenicu sa tim gde je naš sav fokus i koncentracija, kada kažem naš, mislim na igrače, a i na sebe i svoje saradnike. To je igra Partizana, one sportska dešavanja na terenu, a ako trebam da se osvrnem na to, naravno da sam nesrećan, ajde, tako da kažem, na nekom ljudskom nivou, pa i stručnom nivou, što ti mladi igrači, koje možemo nazvati i Partizanove bebe na neki način, u koje je ulagano ovde u prethodnih 3-4 godine, još iz nekog perioda pre mog prvog mandata ovde, još kod Vuka Rašovića, pa i kad sam ja bio tu, pa i kod Kize Milinkovića, i svi ti treneri su praktično investirali za ovaj klub, dajući minute tim mladim igračima, i sada su došli do neke, ako se uopšte to može zvati, zrelosti sa 20 godina. Znači, to u Evropi još nije zreo igrač, ali za naše pojmove jeste, a nažalost većina njih nije tu, ali to je očigledno istina i realnost našeg fudbala. Pa Uroša ja poznajem, naravno, još iz vremena mlađih kategorija. On je kapitan mlade reprezentacije Srbije i postoji neka logika da i sportska i poslovna i kako god hoćete da takvi igrači dolaze u Partizan, i pravo da vam kažem, nisam uopšte u toku šta se sa tim događa, jer opet ponavljam, sve čime se bavim je vezano za ovo što je na terenu i što treba da bude naš nastup u Novom Sadu sutra protiv Spartaka. Ma to stvarno ne znam, evo, ako mi verujete da toliko ima posla oko svega ovoga o čemu govorim, a ima zaista previše, da ne stižem da pratim druga sportska dešavanja, kao što su recimo olimpijske igre koje su u punom jeku, i greške se dešavaju, ništa nije sporno, i u korist našeg tima i protiv našeg tima, i ako u tim greškama postoji neki balans, kada se podvuče crta na nekom višemesečnom nivou, onda je sve u redu, jer to je sastavni deo igre. A ako se podvuče crta pa taj balans ne postoji, onda smo svi zajedno u problemu, ne samo Partizan. Srpski fudbal uopšte. Pa nije me iznenadio. Selektor radi svoj posao onako kako on misli da to najbolje treba, i verovatno se bavi isto kao i mi ovde sada formiranjem nekog takmičarskog tima, ima takmičarski imperativ ispred sebe i njegovo je apsolutno pravo, i sigurno on zna zašto je sastavio spisak ovako kako ga je sastavio, i ja tu ne vidim ništa sporno, ali jeste činjenica da imamo malo reprezentativaca, ne mislim samo u Srbiji, nego uopšte mislim da na ovoj pauzi ćemo imati samo 3 reprezentativca, što je jako neobičajeno, jer smo prethodnih godina znali da budemo u situaciji da ne bude na treningu i po 10, 12 pa i 14 fudbalera kada dođe ova reprezentativna pauza, ali sa druge strane to je ovog trenutka jako pogodno za nas, zato što ćemo imati praktično ceo tim na raspolaganju, pa ćemo moći tu pauzu kvalitetno da iskoristimo. Da, oni su već u polufinalima i finalima, mi smo u 6. kolu, tako da smo mi, ajde to tako slikovito kažem, u kvalifikacijama, i to pred kvalifikacijama još uvek, tako da nismo za poređenje. Ja imam dosta prijatelja jako dobrih u privatnom životu iz tih drugih sportova, i ljudi koji se upravo nalaze sada tamo u Riju na olimpijskim igrama, iz sveta košarke, iz sveta vaterpola i drugih sportova, slobodno mogu da kažem prijatelja baš jako dobrih, i mogu samo da im čestitam, i nisam imao ni jednog trenutka ni dilemu kada su oni u pitanju, pošto jako dobro poznajem njihove ljudske, iznad svega, kvalitete i njihovu mentalnu čvrstinu, da će biti najbolji kada to bude najpotrebnije. A ako mi dobijemo taj kvalitet koji oni imaju u nekom trenutku, a to znači sad odgovor na ovo pitanje koje je postavljeno, da izdržimo sve što treba da izdržimo, da idemo korak po korak, da uradimo svoj posao kvalitetno i pošteno i budemo spremni onda kada to bude bilo najvažnije, ja ću biti jako zadovoljan. Nisam ih doživeo ni na jedan poseban način, jer sam završavao neke stvari koje su vezane za ovu našu utakmicu zajedno sa svojim saradnicima, a zaključke u kom stanju se nalazi srpski fudbal bi ostavio vama, čiji to jeste posao. Ne bi ja sebi dao to pravo da ja to komentarišem. Moj posao je da, kao što je to bio slučaj prethodnih
ajde slobodno mogu da kažem, 15. godina, napravimo zajedno sa igračima, saradnicima, jedan Partizan koji će sledećeg leta moći ponovo na pravi način, i tu se nadovezujem i na prethodni odgovor, da bude spreman kada to bude bilo najpotrebnije, da prezentuje sebe pre svega, onda i srpski fudbal na toj sceni koja jeste nešto, jedna scena u stvari, jedna jedina scena na kojoj trebamo da se izmerimo na pravi način, da vidimo gde smo. Pričamo o međunarodnoj sceni. U pauzi reprezentativnoj će biti napravljen jedan pres i dobit ćemo nova tri člana stručnog štaba.